Dobar dan, dragi ljudi. Nedostajali ste mi prošle nedelje. I vi, i ti, zamisli. Vidi, ja sam to rekla javno da si mi nedostajala i na početku i na kraju emisije nekako, znaš. Ja sam rekao 4 decenije, pa sad odjedan put. Pa bude neobično kad neko fali. Čuvajte se, samo to hoću da vam kažem. Virusa ima raznih. Preteko smo, mislim, barem ja za sad, ali nemojte da vam popušta pažnja. Eto, iz iskustva vam kažem. Kako si pazi, kako da nam ne popušta pažnja, kako to misliš? Pa ja mislim da nije zgoreg malo sad kad se već zna koliko virusa ima, da se malo opet drži neka distanca, ajde. Pa to je bilo najteže objasniti, to kao zašto ne moramo disati ljudima za vrat. Inače i bez virusa, zašto ne moramo se prilepimo nekom u samousluzi za leđa, ali pričat ćemo o tome zašto postoje neke fine norme da nam svima bude komotnije i da se to zove finoća. I da se zove lični prostor, o tome smo već pričali. E, kad si već pomenula finoću, pričat ćemo danas i o pristojnosti, i o novoj pristojnosti. O pristojnosti, aha, dobro. Da, imamo divne goste danas, tako da hajde da počinjemo. Da idemo dalje. Ako malo razmislite o našoj današnjoj drugarici, gošći, shvatit ćete koliko ste u životu pametnih stvari čuli od nje i verovatno u hodu mnogo toga i naučili, a da toga niste bili svesni. Ona je pre svega jako obrazovana, britkih misli, britkog jezika, britkog pera i vrlo rado će prokomentarisati vrlo oštro ono što se oko nas dešava, ali isto tako s druge strane osoba koja ceni lepotu života i koja je shvatila da je život jedan i ume da ga gleda s vedrije strane i da boji sebi svaki dan nečim novim i lepim, a i tome nas uči. Mira Bobić Mojsilović, zdravo. Ćao, devojke. Dobrodošla. To mi je milo da se vidimo na okupu posle toliko godina. Jo, jeste, isto nama. Jeste, uvek doneseš onako dah svežeg vazduha. Kad se pojaviš, uvek imaš dobru energiju. To je genetika neka ili odluka? Jeste genetika. Moja mama, sad će da puni 88 godina, isto ide peške svuda. Znači, u stvari, koncept je da te ništa ne mrzi u životu. Ako te ne mrzi, onda ćeš da daješ, da dobiješ mnogo energije od svega, od ove divne žute boje, od vas, od košutnjaka ovog i tako dalje. Znači, dobijaš i onda normalno i da daješ. I u toj uzajamnosti uzimanja i davanja, eto, rastu i deca i biljke. I kuce i mace. Ti, ja si oštar kritičar. Uvek kada te gledam u nekoj emisiji ili kada čitam tvoje tekstove, kolumne. Ali nikada stvarno, kada te vidimo ovako kao osobu s tom energijom, nisi dozvolila da te preplavi osjećaj beznađa, tuge, nevolje koja se dešava oko nas. To mora se vežba, jel da? Pa to se vežba. Mislim, svi smo mi prošli, pogotovo naša generacija, prošli smo ono 90-te, prošli smo, da kažemo, i u suštini jednu normalnu fazu odrastanja gde imaš pravo da budeš besan, da se buniš protiv autoriteta, prvo u školi, naravno, i na fakultetu, a posle toga političkih autoriteta, što je nama novinarstvo kao profesija zaista omogućavalo u vreme dok je još to bila profesija. Da, dok je to izgledalo kao strašno, nemoguće, u stvari smo mogli mnogo... Novinarstvo je nekad stvarno postojalo, ne u ovoj zemlji, nego u celom svetu više ne postoji. To je sada najobičnija propaganda, najbednija, najjadnija propaganda zvaničnog narativa, kogod da je vlasnik tog narativa. Ali, s druge strane, mnogi ljudi su, vidim, ostali u toj, kako bih rekla, u toj čauri mržnje, besa i kritike zbog kritike. Ali ja to sebi nisam dozvolila, prvo zato što bi me to mnogo proružnilo. Ali to proružnjuje, to omatoruje i to ti zamagljuje ovo sunce za kojim, u stvari, pametan čovek koji ne želi da mu život prođe uludo, mora neprestano da traga. Svakog dana po malkice. Ja se uvek šalim pa kažem, kad nema sunca, ja ću ga izmislim. Ako ne mogu na more, ja ću da ga naslikam. Znači, u stvari, pokušavam da kažem ljudima kako je biti maštovit. A to, u stvari, tome treba da učimo našu decu. To je najvažnija stvar.
maštovitim ljudima je apsolutno mnogo lakše u životu. Jer njima je mnogo manje potrebno od ove stvarnosti. To hoću da kažem. Mogu da stvore svoju stvarnost tu i tamo. Pa, pametan čovek, valjda, neće da se sekira. Neće da živi da bi zaradio pare, da ide na Maldive, da bi se slikao na Instagramu. Pametan čovek će da napravi Maldive na svom balkonu. Pa znam, ali kako da ti kažem, ako ne dobiješ ono, znaš, lajkove i ako nemaš filtere... Samo ti kažem nešto, Nataša, vidi, humor je najvažnija stvar u životu, a humor prema sebi, autohumor, je to je ono, to je perpetuum mobile. Prema tome, kad su svi ludili za Gucci-em, ja sam dobila neke fake Gucci baletanke, ali sam... Takođe, dok sam radila moju emisiju, dobila u Gucci, pošto sam se smrzla, čarapice, ono, štrikane sa izvezenim nekim trešnjama. Ja sam se slikala za Instagram ovako tim baletankama i tim čarapkama. To je Gucci i stavila Gucci vs. Gucci. I ljudi su umirali od smeha. I to i jeste fora kad možeš bez kompleksa da se nosiš sa ovom, ne samo bez kompleksa, nego sa... jednim velikim humorom i ozbiljnom distancom spram ove potrošačke civilizacije koja ti nameće da si niko i ništa. Ako nemaš 22 godine, ako nisi milijarder, ako nisi dobitnik svih nagrada, ako nemaš ono da si slikala dupe u bikiniju na svim najboljim tačkama sveta, mislim, ako dopustiš da te to vodi, ti si izgubljena duša i život ti nema smisla. Ti si sada upravo ponovila nešto što je bio naš manifest kada smo krenula ovu emisiju, zato što nam se dešavalo zaista vrlo često da nas sretnu žene naše generacije. Znači u najboljim godinama. U najboljim godinama, ali žene koje rade, koje žive život, koje nisu te sa Maldiva na terasi ili ono bojler u pozadini ili šta god, nego žive, rade, uspešne su onoliko koliko su dosegle i sve je u redu. I onda su nas pitale, dobro, zašto nema neke emisije gde ne moraju svi da budu savršeni, gde ne morate. Ja sam prva imala tu frku kao čekaj, mislim, ono sad. Ne, taj koncert savršenstva isto je jedna od najvećih laži danas, koji su naravno glupi ljudi, pošto je ljudima jako lako manipulisati, pogotovo od kako postoji televizija. Znači, popili su tu priču o savršenstvu. Znači, da ono postoji i da je dosegljivo. A pri čemu jedna od najđavolskih poruka koja je odaslata prvo ženama, a sada i muškarcima, to je ultimatum koji glasi budi sve mlađi. Znači, to je apsolutno... Ne, ali to je nemoguće. Mislim, to je ono kao pobediti Boga, prirodu i trošiti suze, pare i vreme u životu koji jako brzo prolazi. I slažem se s vama da ja imam utisak, naravno. Ali vreme brzo prolazi, znate kome? Onome ko se nečim zanima. A ljudima koji ne rade ništa i koji bleje u ekran telefona ili u televizijski ekran, njima dan traje 58 sati, nikad da smrkne i nikad da im svane. E, a znaš zašto? Mislim, sve je ovo što, sve je apsolutno ono što, ali zašto smo te zvale? Zato što si ti u svojoj našoj generaciji bila onako malo buntovnica. Jesam ja i dalje buntovnica. Da, ali mislim, znaš, i to je moglo iz perspektive tada starijih izgledati malo kao sad gde će ovo dete, šta radi ona, ali molim te da sada popričamo. Da li je buntovništvo koje je potpuno svojstveno mladosti u naše vreme podrazumevalo da budeš agresivac, da budeš nepristojan, da budeš mučitelj, da budeš sve i svašta što danas vidimo kao to je super i ako se pokazuješ kao neko ko zapravo ovako, ima mnogo loših kažem, prvo, osobina. Prvo smo mi rasli u vreme kad je vaspitanje i kad je sistem vrednosti postojao. Moram samo prvo što objasnim taj deo da kažem ovo. Mi smo se bunili da bismo zadržali slobodu. A danas se ova, kako ja vidim, većina ove dece je u pobuni da bi dobili dozvolu da ne budu slobodni, odnosno da pripadaju ovoj ili onoj grupi. To je velika razlika. Iz moje ljubavi prema slobodi
Ja sam se bunila kao klinac i ja kao odrasla osoba sam apsolutno izašla iz sistema i dalje mi je sloboda najbitnija stvar na svetu i za slobodu bi, u borbi za moja prava, da imam vlastite izbore, a ne da mi budu nametani, mogla da stvarno da budem ono slika Ežena Delakroje, sloboda vodi narod. A sad da se vratim na tvoje pitanje. Znači, pitanje te pristojnosti i vaspitanja, to je nešto što je nama, mi smo to popili s majčinim mlekom. Mislim, ja i danas pred mojom majkom ne smem da opsujem. I poznalo se da majci ne smem da kažeš ni neću. Da nema laganja. Kako su oni nas kontrolisani kad nismo imali mobilne telefone? Kad ti kaže u 11 kući, to se znalo u 11.00. Zvoniš na vrata, inače ne smeš ni da pomisliš šta će da bude. Znači, mi smo bili generacija, da kažem, posljednja generacija koja je rasla sa ozbiljnom strukturom. To znači, nije postojala bezobalna sloboda. Što kažu ovi filozofi, kad pustiš dete u mračni prostor, a da prethodno nije opipalo zidove, ono se gubi. Ali ako je opipalo zidove i uđe u potpuni mrak, ono će se snaći. To isto važi i za sve međuljudske odnose, pogotovo za vaspitanje. I mi danas imamo, nažalost, znači ne znam šta je tu starije, kokoška ili jaje, ko je prvi počeo, da li su roditelji digli ruke od dece dok su bila mala ili je sistem digao ruke od svih nas, pa su onda popustili roditelji itd. itd. Ali ja se sećam i kad je moja ćerka bila mala, već tada je bilo vreme da profesori u školi nemaju autoritet. Što je za nas nezamislivo. To je bilo nezamislivo. Bilo je da dolaze sa kovertama i tako dalje ili sa članskim kartama određenih partija. Nebitno da nije dete smelo dobije keca. I sad smo stigli dotle da da profesorima izmiču stolice, da ih tuku, psuju, da roditelji dolaze u škole sa advokatima da maltretiraju učitelje, da su profesori, nažalost, najslabije i učitelji, koji su najvažnija karika posle roditelja. U vaspitanju generacija su najlošije plaćeni, najmanje poštovane. I najmanje poštovane su potpuno skrajnuti. I mi danas imamo, evo sad, ja sam radila inače, se sećate one emisije, nije teško biti fin. Pa sad smo hteli da kažemo da si to, da je tad već postojalo. I vidi, tada su i deca u obdaništu govorila nije teško biti fin, ali kad sam ja otišla sa RTS-a, posle 6 meseci je to ukinuto. Ne znam zašto, to je bilo dragoceno, nešto da nas nauči. Ko je od vas da rekao poštovanju javnog prostora i tuđeg privatnog prostora. I danas sad, evo, juče sam pisala kolumnu o tome, pošto se vozim gradskim saobraćajem kao normalni ljudi, u šoku sam šta rade svi s telefonima u autobusu, glasno priča 15 minuta da joj saznam koliko je bili rubin, da li je strugala pete i mislim da li je Mile prevario Đinu, mislim. I to traje 20 minuta, to znači taj doživljaj javnog prostora je, ja sam u stvari centralna figura javnog prostora, boli me uvo da li je iko tu, u stvari za mene niko od vas nije tu. I od toga, kad izvedemo u stvari količinu tog egoizma, egoizam shvaćen u smislu nepoštovanja drugoga, mi onda stižemo do tačke u kojoj je moguće, sve je moguće. Znači, da te tuku, da te maltretiraju. I mi jesmo maltretirani verbalno u medijima. Znači, ono što se emituje. Mi smo maltretirani u novinama. Pogledajte naslovi samo. Naslovi isto. Jezik je moćno polje za manipulaciju. Ako ti raspustiš jezik, ti si onda pustio duhove iz boce. I ako je normalno da u naslovu imaš reči i on je idiot ili ona je profuknjača ili bitanga je ili tako dalje, ti otvaraš jedno ogromno polje za tu vrstu komunikacije koja je u stvari agresija. To je isto kao da te neko lupa ili neko ti stane na nogu i ne kaže ti izvini. Da, ali znaš šta je tu problem? Ti da pitaš bilo koju osobu na svetu, da li vi mislite da ste vi pristojan čovek? Svako će za sebe da kaže da je pristojan. Niko za sebe neće kaže da ja sam bitanga ili da ja sam nevaspitan ili ne znam šta. I zato ja stalno ponavljam ono kako za pristojnost treba se smisli nova reč jer je potpuno obesmišljena. Ali šta da radimo? Evo, ti si pre 20 godina napravila taj serijal Nije teško biti fin. U želji da sa nekim promenama
krenemo kao društvo, da se menjamo, da shvatimo... Ono minimum minimuma. Minimum minimuma. A prošlo je 20 godina, mi idemo sve više nizbrdo po tom pitanju i šta sad? Evo, ja hoću da kažem, kad bi na televiziji postojalo nešto, kada bi ovi idoli klinaca, umjesto da gađaju patikom neku glavu na koncertu, kad bi rekli, deco, aj od sutra svi da ustanemo matorcima u autobusu. Jer sad je glavna fora, on stavi slušalice, uzme telefon i pravi se takođe da je sam. To znači neće ni da pogleda, mogu bake i deke da stoje. Niko ne ustaje starima. Mi smo... Ma nama je bilo nenormalno da sednemo ako nije potpuno prazan tramvaj ili autobus. Da ne kažem ženi s cegerom ili trudnici ili baki, deki. Ustali smo, govorili smo dobar dan i poštaru i onom policajcu sijaličaru lokalnom. Mislim, nije dolazilo u obzir da profesoru kažeš ružnu reč ili, ne daj Bože, ocu i majici ili... Znači, mi nešto mora da se uradi, ali mislim, to nije... Uvek se naravno počinje od malog, ali ja mislim da bi stvarno promjena morala bude sistemska. Imam utisak sad, ovu emisiju verovatno vrlo malo klinaca gleda. To gledaju naši i verovatno mnoge naše generacije kažu da, prošli smo kroz to i tako je. Ivana i ja i ti smo vaspitavale decu onako kako su nas vaspitavali i onda sretneš ljude u komšilku koji kažu kako je vaše dete vaspitano. Uvek kaže dobar dan. Pa rekao, kako drugačije, šta bi drugo bila opcija? Znači, negde su stvari koje su bile, koje su se podrazumevale, sada postale kuriozitet. Da, ali znaš kako se kaže? Teška vremena stvaraju jake ljude. Jake ljudi stvaraju slaba vremena. Slaba vremena stvaraju teške ljude. Mi, dakle, sada imamo teška vremena i, nažalost, imamo generaciju slabih ljudi. Zamislila sam ja tamo, nebitno gde, negde, juče, čula preko otvorene terase kako, a slučajno znam ko je u pitanju, kako 12-godišnja devojčica urla na svog oca. I to je bilo kao svađa dve odrasle osobe. Da. I on nije mogao nikako da je, kao samo je govorio učuti, učuti. Ja ne mogu da zamislim. Mislim, dokle smo stigli do tačke, šta će biti s njima za dve godine? Ali ja sam to videla i u reklami, da ne kažemo, da je tata bolestan, a tako devojčica ono urla, ljuta, besna na njega, pa obećao si mi da ćemo na koncert. Samo što mu ne lupiš mačino, on jadan onako bolestan, ne zna, pa ne znam, popije čarobni lek i volševno ozdravi, odvede i ispuni mezimici želju. Jesmo sad mi tri tetke ono koje pričaju neke priče koje ne važe, ili nešto mora se menjati, ili ćemo da odemo u bestan. Da, ali mladim ljudima bi trebalo, dakle, pričina, ovaj način na koji govorim ja. Neko mi je rekao pre neki dan, moje dete neće čita. Ja sam rekla, ali deca se uče da čitaju. A što bi čitala, pita me ta osoba. Ja kažem, znate što, ako objasniš deci, ako bismo mladima objasnili da samo ako čitaju knjigu imaju unutrašnji, najdublji, najuverljiviji razlog da se osjećaju kao ekskluzivne osobe. Znači da se osjećaju bolje i vrednije od drugih. A drugo, samo onaj ko čita može i da piše. Hoćeš da kažeš da je ekskluziva nije u tašni? Naravno. Naravno. Da, dobro. Dobro, jel misliš da o ovome o čemu pričamo sada, o popravljanju kompletnog sistema vrednosti, ima smisla pričati u smislu da može da se desi, da to može da se izvede za naših života? Ja mislim da može. Znaš što, toliki pritisak ovog diaboličnog, ovog satanističkog, ovog globalističkog, ovog potrošačkog i materialističkog sistema vrednosti, da ja mislim sve više ljudi i pogotovo sve više mladih ljudi iz nekog najdubljeg unutrašnjeg otpora i razloga se okreće ovim duhovnim vrednostima koje god da su one. Da li je to pravoslavlje ili islam ili čitanje ili umetnost ili nešto da se ne bude u onom krdu koje ide tamo gde im je rečeno, gde im je veliki brat pokazao prstom. Tako da mislim da ćemo mi to doživjeti. To je neminovna, kako bih rekla, fizička reakcija
gotovo završiš. To je ono kad stigneš do kraja, onda te odbaci. Kad se stigne do ove tačke gde je telo na prvom mestu i gde je novac, telo i novac su jedno te isto, je li tako? I da je do te mere to uspostavljeno kao božanstvo, onda i da je u ime toga sve dozvoljeno, pa sad da ne navodimo šta se sve vidi od muzičkih spotova do ne znam nija čega, onda mislim da je prirodna reakcija čoveka koji ne može da živi samo misleći na materiju. Mora da ima nešto što je iznutra. A šta mu je potrebno onda, naravno, kad ima pristojnosti, onda će biti i bliskosti. Biće i ljubavi, biće i neke interakcije, jer u stvari mi živimo u neviđenoj epidemiji usamljenosti, o čemu govori i moj najnoviji roman koji uzgred moram da spomenem, ali jeste, ljudi su usamljeni i stalno im nešto fali, a nemaju pojma šta je to što im fali, a fali im drugi, drugo ljudsko biće. Ne mislim u ljubavnost, nego, jer ne može čovek da se osjeća, čovek je stvoren kao biće u odnosu s nekim. On mora da bude u odnosu sa ocem, sa majkom, s bratom, s Bogom, s devojkom, s dečkom. Ne može da bude u odnosu sa tašnicom ili sa iluzijom koju mu daju društvene mreže. Da, bilo bi divno da uradimo ovo sve što bezbolnije. Da. Ali ima načina, ima načina. A ja mislim, ako bismo stvarno svakog dana nešto pomalo, dosta nas je. Da. Zapravo nas je dosta, samo što smo se povukli. Kad bismo toj deci rekli ponekad što si dobro obučen, što lepo izgledaš. Kako si ovo lepo rekao. Da vidimo šta znaš. Ali ne možemo stalno ni da ih pustimo, da ih vodi Lucifer savremene kulture, a mi da ih pljujemo. Gde će oni? Moramo nekako i da ih gratifikujemo, jer deca ništa nisu kriva. Krivi smo mi koji smo dozvolili da stignemo do ovde. Da oca vređa ćerka, da viče na njega, da nam ne ustaje u auto. Ne, meni mislim, meni ne treba. Nego da ne... A s druge strane, vidite i divote da neki klinac skoči tamo u neko jezero i spasava nekoga. I mislim da... Samo ne dobijaju prostora. Nažalost, ne dobijaju prostora i lepe priče su mnogo manje zanimljive, vredne priče, vredni ljudi, nego ono što si u naslovima rekla. Zato smo te mi zvali. Zato se nadamo da postoji naša misija i zato se nadamo da ćemo tako pomalo praviti pomake. Ja vam želim uspeha. Ja nam želim uspeha svima, a ti nekako, ono, nije teško biti fin, daj da nosimo majice, daj da radimo nešto, da vratimo. Pa evo, razmislit ću o tome ponovo da vratimo to. Pa stvarno, mislim, to kad si pravila, bili smo finiji nego danas. Da, da. Mislim, danas treba bi imala malo više posla. Da, da, da. U svakom slučaju, da kažem još nešto što sam želela, eto, Mirije, osim što je takva kakva je, univerzum dao i još neke umetničke talente, pa eto, piše i romane, pa se tu snimaju i filmovi, pa slika i sve to, ali ja sam duboko ubeđena da je svako od nas rođen sa po nekim talentom. Tako je. Da li za zanat, da li za bilo šta, nešto čime možemo sebe da unapredimo, da ulepšamo sebi život, da obojimo sebi dane i da krenemo od sebe, svako od sebe. Uvek od sebe. Znači, ovo, ako mogu da dam poruku neku malu, pozitivnu vašim gledalcima, dakle, kad sam rekla maštanje, da, mašta ili drugim rečima kreativnost, ne mora svako da piše bestseller romane i da slika i da svira violinu ili klavijer. Biti kreativan znači sa radošću i ljubavlju raditi nešto svakog dana pomalo da tvoj život bude lepši. Znači, može i kuvanje ručka za porodicu, pa i za one koji žive sami. Obradujte sebe ponekad nekim ručkom kao da niste sami. I vidjet ćete kako se sve menja. Znači, biti kreativan znači to. Kreativan se može biti, ja znam ove na pijaci što prodaju luk i krompir, genijalni ljudi. Zato što su našli neku radost u tome što imaju i što rade. Znači, kad ona dođe, onda dođe energija i malo smo pogurali. Ja mislim da smo malo pogurali, pa sad i to je setup u situaciji. Naravno, naravno. Ali ti moraš da voziš češće i sve smo se dogovorile, nije teško biti. Kada smo slušali odrasle da pričaju o taštama i svekrvama, to se uglavnom odnosilo na viceve ili na priče o generaciji naših baka i deka.
Onda smo u nekom trenutku mi dobile svekrve, naši muževi tašte, ali to su opet bili naši roditelji, pa nismo nekako to doživljavali kao da nam je baš, da je to taj odnos. Ali sad, u pravom trenutku, mi postajemo tašte, naši drugari postaju svekri i tastovi, jel? I odjedanput se tašte i svekrve odjednom. I mi smo zvali našu drugaricu Tanju Vučićević. Zdravo, dobrodošla. Zdravo, dobro nam došla. Bolje vas našla, hvala na pozivu. Uopšte ne deluje kao tašta i svekrva dva u jedan, jel da? Ali jesam, majke ali... mi. Verujte mi. Zato što su tašte i svekrve predstavljene kao mitska bića, uglavnom ne ona, ne vilinska, jel? Naravno, da. Nego ona druga. I sad pričat ćemo mi mnogo i o tvojoj karijeri i o tvom odnosu sa klincima, sa najmlađom generacijom, ali molim te, objasni mi si, šta se desilo onog trenutka kad si shvatila, ja sam tašta, ja sam i svekrva. ja ne znam kako to da, da smestim u dve rečenice, ali zaista se to toliko brzo desilo. Da sam onako... Nisi stigla ni da razmišljaš. Nisam stigla ni da razmišljam. Prosto me život nosio tako i tako smo se nekako uklapali. Bogu hvala, eto tu smo gde jesmo sa troje unuka. Uživamo sa našom decom i još uvek radimo i sve to nekako uspevamo da uskladimo. Da, slušaj, kritički odnos, u stvari ne mora da bude kritički odnos ako su deca stvarno onako kako treba, ali to procenjivanje partnera sopstvenog deteta ili partnerke je neminovna stvar koja se dešavala i nama i dešavaće se i našoj deci i tako dalje. Kako ne biti previše zahtevan i kritičan u najboljim namerama za sopstveno dete? Naravno, je to sad kad znaš da te gledaju i zet i znaja, pa onda kako si procenjivala? Pa nekako se to namestilo samo. Mislim, u toku odrastanja moje dece, ćerke pogotovo, ja sam onako sa nekim svojim majčinskim savetima uvek je usmeravala šta je to što treba da gleda kod svog budućeg partnera, šta je to što je važno u nekoj vezi, jer svaka veza i prijateljstvo i sutra brak mora da se neguje. I tu mora da postoje, znači, i kompromisi, i odricanja, i naravno ljubav na prvom mestu, to je nešto što je neminovno. I nekako ako se sve to uskladi i uklopi, mislim da je to neka dobitna kombinacija. Ne možemo mi tu mnogo, kada se to desi, da utičemo dalje. Znači, to je onaj period dok se ne desi. Znači, sve ono što mi njima, onu neku, da kažem, duševnu hranu koju im dajemo sa našim sugestijama, pričama, konstantnim razgovorima. Znam da sam bila i dosadna i evo, priznajem sad svoje deci da sam bila dosadna, ali dok sam živa i dan danas, iako su oni već sa svojim partnerima žive u brakovima i sin i ćerka, ja i dalje sam tako, ja uvek imam neku rečenicu više, kako kaže moj sin, Bože, mama, uvek imaš nešto da mi kažeš. Ja kažem, Aleksa, dok sam živa, ja ću tebi uvek govoriti. Da li ćeš ti to da prihvatiš ili ne, to je sad tvoj izbor, ali moje je da kažem, jer ja sam možda, ne možda, nego sigurno možda lupila glavom kada sam želela to što ti sada želiš, pa sam to sagledala malo bolnije, pa prosto ne želim da njih to boli, nego jednostavno da nekako oni preskoče te bolne tačke u životu. Sasvim sam sigurna da je slučaj da si rekla ja sam ćerki govorila, ali si govorila i sinu kako se bira devojka, odnosno ko treba da bude sutra njegov životni saputnik, životna saputnica, kako treba da, kakva ličnost treba da bude? Pa nisam ja to sad, kako bih vam rekla, nisam ja to nekako direktno govorila. Prosto to je ono što sam i malo pre nagovestila. To je onako u nekom hodu. Znači, on je odrastao u porodici u kojoj postoje neka pravila, u kojoj postoje obaveze, u kojoj se bračni par, mislim, na mog supruga i mene poštuje. I smatram da oni to prikupljaju. Jednostavno, to je neki model kojem oni teže. I znači, taj neki naš način života su oni preslikali u svoj i tako su i pronašli te partnere, tako da imam zaista divnu snaju. Ja kažem, kao da sam je ja rodila, tako isto i zeta. Mislim, prosto moja ćerka je gledala svog oca, mog supruga, koji je, kako bih rekla, onako alfa mužjak u porodici i takvu osobu je i ona našla.
I sad, eto, samo uz Božju pomoć da to sve tako nastane, nastave i da ovaj, ta ljubav traje i da to poštovanje. I rekla sam da nikada jedno drugom ne kažu neku rečenicu lošu. Prosto to kada jednom izađe iz usta, mislim da to onda prestaju da postoje neke granice. Poštovanje je osnovni temelj. Tako. Vi ste jedna jako kompaktna porodica, od uvijek bili, eto, spletom okolnosti i Nataša i ja vas znamo dugo. Zajedno ste napravili i posao neki, ti si preduzetnica kao i tvoj suprug, radite nešto što mnogo volite. Vidi, izvini što te prekidem, ali Tanja radi nešto što svi mnogo vole. Tanja se bavi ljudi čokoladom. Najdivnijom čokoladom na svetu, ali... Ali nije degustator, da, ali... reklo bi se po liniji, a? Jesam. Ona stavi degustator na ono fotografije i kaže probala sam, ja joj ne verujem. Ako proba sve ono, nema šanse. Mislim. Ali zaista probam sve. Da. Znači, samo je stvar... Čokolade su vam zaista fantastične, ali osim Hvala. Toga što divno negujete taj biznis, ja znam da smo mi imali prilike i ranije godine da pričamo, vi ste i humanitarci, vi radite razne događaje. Sećam se onih uskršnjih jaja koje ste pravili od čokolade. Prosto živite nekako suživot i sa svojim klijentima. Čini mi se da se jako trudite da ugodite mnogim ljudima. Pa sad, trudimo se onoliko koliko nam, što su govorili naši stari, koliko možemo da se proširimo. Jednostavno, mi smo, radimo onako u skladu sa svojim mogućnostima, da ne misle vaši gledalci da su to, ne znam, neke ogromne sume i ogromne količine. Ne, naprotiv. Ali... Uvek ona sad floskula, da kažem, kada nekome svi, ako svi pomalo nešto dajemo, to prosto će učiniti da ovaj svet bude lepši i nekako slađi uz čokoladu ili bez čokolade, ali ako pružimo tu neku ruku prijateljstva, ako pružimo ljubav i pomoć, podršku nekome kome je u ovom trenutku to potrebno, sutra možemo biti i mi ti kojima je potrebna ta neka pomoć, znate. Hoću da te pitam koji stepen diplomatije je potreban da izvagaš sve odnose, da nikad snaja ne oseti da nije tvoje dete, da nikad zet ne oseti da si ti ipak rodila njegovu ženu, da su to neke veze koje su drugačije, a plus oni imaju svoje roditelje sa kojima imaju. Mislim da je to dosta složen odnos ako mu ne priđeš kako treba. Pa, upravo ta posljednja rečenica je definisala. Znači, vrlo je bitno kako ćeš prići celoj toj, da kažem, tim porodicama koje su sad novo osnovane, jel? Znači, i zetu i snaji. Mislim da je tu ljubav presudna i da prosto, znači, ako je moje dete zadovoljno i ako je njoj lepo i ako je njemu lepo sa osobom koju je izabralo, pa šta ja tu imam sada nešto menjam? Tu sam da pomognem i zaista sam, znači, ja sam njima rekla, neću da se namećem, ali zovite me, tu sam. Znači, ako mogu, ja ću da dešavalo se u nekim trenucima i da ne mogu, ni ja, ni suprug, ali se trudimo zaista da izađemo u susret kada je to njima potrebno. Ne namećemo se. Prosto smo ih pustili da žive svoje živote i oni to vrlo lepo rade. Znači, tu smo da pomognemo, da pružimo ljubav i podršku i mislim da ništa od toga više ni ne treba da se čovek posebno nešto bavi nekom diplomatijom. Ne, to je nešto što je deo života. Ja uvek mislim da... Kad su ljudi razumni. Da, ali... Pa, verovatno sad, ja kažem. Ja pričam iz svog ugla, naravno. Ali, nemam nikakav... Čini mi se da ponekad osvešćene, jel? Ove, i osvešćeni, ovo se isto odnosi na muški deo. Muški deo, da. Da, nije, mada su svekrva i tašta. Ja nikad nisam čula vicu kojom pričaju o svekru i tastu, mislim, kao o zlim bićima. Ali dobro. Uglavnom, je li ti se desilo ponekad da malo povlađuješ zetu ili snaji u odnosu na svoju decu, prosto da bi im stavila do znanja da su kod tebe u sigurnoj zoni, da ne moraju da brinu da će dete biti uvek favorizovano? Pa naravno, jer... Kako bih vam rekla, znači, vi prema svoje deci se uvek ponašate isto. Znači, i dok je kod vas i kada ode od vas, znači,
desi se da oni svi uđu, ja naravno prvo izljubim unuke i sve ostalo, onda mi Ivana kaže ćao mama i ja sam došla. Znači ja nju ne primetim. Dobro, u početka dođe, to je... Da, to je posebna situacija. Da, ali kažem, taj odnos prema Snaji i Zetu, naravno, dešavalo se da im više povlađujem prosto, eto, da budem na njihovoj strani, da njih podržim na uštrb svoje dece, jer sam u tom trenutku shvatila da tako treba, jednostavno. Mene potpuno fasciniraju tvoje fotografije, pošto na sve što si supruga, majka, baka, preduzetnica, s toliko ljubavi si napravila na placu vašem i opremila i tu kućicu i baštu. To bukvalno izgleda kao iz časopisa. Da. A dobro, kad sve to stane u jedan život? Pa kad imate 50 i kusur stane. Pa imamo, ali nam tesno. Stane, pa nekako radi, moj suprug i ja smo, nekako smo se uklopili, naravno, to imanje naših predaka. Nismo mi to, prosto nam je to neki Božji dar i eto, hvala im na tome što su nam to ostavili. I bilo nam je žao da te kuće propadnu. Tu je bila ta neka glavna kuća i te neke pomoćne prostorije kao u svakom selu u zapadnoj Srbiji. I to je krenulo da se urušava nakon smrti i onda smo mi prosto tako nas je naveo put da nam je žao da to propadne, da nas je sramota od svojih predaka da to tako ostane zaraslo. I krenuli smo jedno po jedno i Boga mi je evo već 13-14 godina mi to i dalje sređujemo, znači još uvek to nije onako skroz, ali prosto to, nama je to uživanje, znači... Svako malo, maltene svaki vikend smo tamo, trčimo ili naravno praznik ili nekad sastavim vikend jedan, drugi. Pošto sam privatnik, naravno mogu sama sebi da dam i malo oduška. I često si u junuci, sad je najstarija krenula u školu, ali dok nisu krenuli u školu, krenu sa mnom i onda mi tamo svašta nešto osmišljamo. Prosto kad su deca tu, vi morate da osmislite neku nešto njima da rade, ali ta kreativnost smatram da i to što ja objavim na društvenim grupama, to je moja svesna odluka da možda podstaknem neke druge žene, majke, bake, da svoju decu usmeravaju u te neke, ali to su sve neke prirodne stvari, znači ništa ja tu ne izmišljam, ne znam šta, nego prosto u skladu sa njihovim godinama, a njima je naravno to sve interesantno. Kaži mi samo za kraj šta ti i devojčice i dečak gajite na placu od biljaka. Znam za lavandu. Da, lavanda nam je na prvom mestu, žalfiju, kantarion, matičnjak, nanu. Napravili smo svoj mali vrt, znači imamo paradajz, luk, jedan, drugi, šargarepicu, to. I ono što je najdivnije, što ja kažem, Iskri, idi, molim te, donesi mi, mi svako jutro pijemo čaj, i onda ona pravi neke svoje kombinacije, ode nabere i tačno zna šta je šargarepa, šta je kada pričamo o povrću, a kada pričamo o tim biljkama imam poseban deo gde su čajevi, znači tačno zna gde je žalfija, kantarion, matičnja, koliko se šta kuva, šipurak i tako. Ali to je znači dete koje sad ima 7 godina i koje godinama unazad mi to učimo. I skoro sam i kupila baš neku knjigu biljke, ima divna jedna knjiga o biljkama gde se svašta nešto uči baš za nivo dece. E sad kažem, samo je stvar da odvojite vreme za to, da imate želju da ih naučite, a oni su kao sunđeri. Znači to je, ako ponovim nešto što sam pričala pre, ono kaže, pa bako, to si mi već pričala. Kažem, ja se izvinjam. Ja kao rekao, samo da utvrdim da li si zapamtila. Na sreću i namerno nismo rekli da je tvoj imanje, jer moglo bi se dogoditi da te sutra sačeka red roditelja sa malom decom. Kaže, da li biste mogli i naše malo da pripazite i malo tu oko baštice i tako da naučite. Dakle, spremi se za tu sledeću emisiju. A... ne znam, nećemo proveravati pošto znamo, ali izgleda da si bila dosta iskrena kada si rekla da si sve u redu kao tašta i svekrvarna, nema nikakvih problema, da si prihvaćena. Pa jesam, mislim, jesam prihvaćena zaista, možda najbolje njih da to pitate, ali mi se redovno čujemo nevezano za sina i ćerku, znači dopisujemo se, šaljemo slike jedni drugima, pozivamo se ovako vanredno. Da. Na ti? Da. Dovoljno. Sve rečeno. Sve rečeno. Vidimo se u toj maka emisiji. Vidimo se. Hvala vam najlepše. Hvala, Tanja.
Natašina i moja gošća danas je jedna svetska žena koja se bavi nekim nesvakidašnjim stvarima o kojima mi ne znamo ništa ili sasvim malo. Spletom okolnosti, kako je Beograd nekada bio mnogo manji grad, i Nataša i ja smo, zahvaljujući njenoj profesiji, a i svojim ljubimcima, imali priliku da je upoznamo još davno, davno, dok nije otišla iz zemlje. Sada se vratila u smislu da je baza ovde, ali i dalje putuje po celoj planeti i radi ono što najviše voli. Bojana Bobić-Gavrilović, zdravo, dobrodošla. Zdravo, hvala ti na poziv. Ti si najpre veterinarka. Yes. I sada radiš nešto, ja sam rekla što je nama nepoznato, možda najbolje da nas ti uvedeš u priču, da ja ne kažem nešto pogrešno, u neznanju svom. Nemam problema. Dakle, ja sam kao veterinar zaposlena u kompaniji koja se bavi konsultingom i podrškom zoološkim vrtovima u svetu. To je međunarodna kompanija koja operiše, da ne kažem, radi na teritoriji Evrope, Amerike. Nekad smo radili i na Novom Zelandu, sad smo taj brend zatvorili. Ali, znači, dajemo podršku zoološkim vrtovima u svim operativnim poslovima u smislu transporta životinja, razmene životinja, nabavke životinja i tako dalje. Radim već 15 godina taj posao, odnosno malo manje od 15 godina. I trenutno sam šef veterinarske službe, odnosno vodim Departament o zaštiti zdravlja, dobrobiti životinja koje su kod nas. Dobro. To su, dakle, uglavnom zdrave životinje, je li tako? Apsolutno. Da. Uglavnom zdrave. Da. Mada životinje relativno često ostaju kod nas nekoliko meseci i onda dešava se da bude tu i bolesnih i, nažalost, povređenih životinja. Ima, nažalost, i uginuća, ali u principu da bi životinje bile transportovane, one moraju biti apsolutno zdrave i moraju biti ispraćene svim veterinarskim papirima, dokumentima, sertifikatima o zdravlju, testiraju se, vakcinišu se i tako dalje. Tako da ja praktično radim svoj posao, ali na nekom drugom nivou. I na nivou da to nisu kućni ljubimci. Daleko od toga. Daleko od toga. Kako izgleda kontakt tvoj sa divljim životinjama? Pa ne znam kako bi to sad opisao. Nije to baš kontakt direktan. Sa divljim životinjama ne treba imati kontakt direktan. Ali zoološki vrtovi rade ozbiljne treninge kako bi pripremili životinje za lakšu manipulaciju. Hendlovanje životinja nije mali posao. Vrlo treba biti obazriv, mora da se nauči mnogo toga. Prva stvar koju vas naučimo je da zatvorite vrata iza leđa kada uđete u neki prostor da vam neko ne pobegne. Znači, manipulacija životinjama nije mali posao i mi kad radimo, uglavnom sediramo životinje, kad vadimo krv, kad dajemo neke lekove, kada životinje pripremamo za njihov transport. Ali, naravno, oduševljavamo se svakom novom životinjom, vezujemo se za njih, volimo ih, ne možemo da ih ne volimo. Da, to sam htela da pitam baš. Da, Bojana, kada smo se dogovarale za razgovor, uopšte nismo znali da ćemo imati jedan, baš bez veze, povod, ali sigurno ti znaš o tome mnogo više. Vi se bavite sigurnim zakonskim transportom i vodite računa da životinje budu zdrave. Koliko vi radite kako treba, toliko neki drugi kanali postoje gde se životinje švercuju u najgorim uslovima i u najtežem stanju vrlo često. Celo društvo je ovih dana, bez da smo da iko od nas video sem na slici, na prečac zavolalo jedno nesrećno malo biće, lavicu koju su dali ime Kiki. I svi smo bili tužni kada smo čuli da Kiki nije uspela da se izbori da preživi, ali svi smo i takođe znali da ona nije dospela tu gde je dospela bilo kakvim legalnim putem. Šta uopšte znači šverc životinja i koliko danas ne ljudi, ne mogu da kažem ljudi, radi taj posao, to je jedna ozbiljna organizacija ili više ozbiljnih? Nažalost, izvinjam se, znate što se prekidam, nažalost, to je jedna ozbiljna organizacija i toga ima jako mnogo u svetu. U suštini zakoni postoje i oni su vrlo jasni, vrlo precizni. Zakone samo treba poštovati. I pa mi i imamo nas. Zakon ovde. Kod nas je zakon vrlo jasan. Zoološke vrste, odnosno divlje životinje, po zakonu ne možete imati kao u privatnom ljubavnici vlasništvu, osim ako ste vlasnik zoološkog vrta. Vi možete da registrujete zoološki vrt ili mini zoološki vrt i da nabavite na određeni način, legalnim putem, životinje koje ćete imati u tom zoološkom vrtu. Ali po zakonu niko ne može da ima
ljubimca divlju životinju. U svetu neke zemlje su išle do te mere u restriktivne mere, u restriktivne zakone, da su zatvorile bilo kakav promet životinja. Transport, odnosno relokacija životinja ne prati samo zdravstveni sertifikat, već i drugi papiri koji su regulisani drugim zakonima. Postoji takozvana međunarodna konvencija, CITES konvencija, koja ima čitav listing životinja koje su zakonom regulisane, ne samo životinja, nego, verovali ili ne, nekih začina, biljaka. I biljaka, da, prosto ne sme i da izađu koliko iz začina je na CITES listi, ja sam iznenađen. Ali kada bi se ispratili zakoni koji postoje, takve stvari se ne bi dešavale. Kažem, nekoliko zemalja je išlo do te mere daleko da su potpuno zatvorili svoju mogućnost bilo kakvog prometa. Pa postoje čitave akcije kada neki veliki zoološki vrt mora da pomeri životinju, da se ide do najviših instanci, do ministarstva, pa čak i do predsednika države, da bi se dobio poseban potpis da se neka životinja pomeri. U našoj zemlji, ja zaista nisam dugo živela u Srbiji i ne znam kako se stvari razvijaju, ali čujem da se sve češće pojavljuju natpisi i neke priče o životinjama. Definitivno postoji neki kanal kako životinje ulaze preko granice. Bila sam svedok, recimo, uzgoju velikih mačaka u Mađarskoj, na privatnim farmama, gde je njihovo ministarstvo konfiskovalo te životinje. Znači, oni dođu do informacija, dođu do ljudi, konfiskuju zakonom, oduzmu životinje i onda ih bezbedno smeste u neki zoološki vrt. Ja sam lično učestvovala u jednoj takvoj akciji, pa smo neke lavove odvezli u zoološki vrt. Čini mi se da je Tuzla bila u pitanju. Ali kazne te ljudi? Ja moram da priznam, ja nikad nisam zalazila dalje u tu priču, ali sam sigurna da postoje neki kazni. Ja ne znam, evo šta ti misliš, šta je u glavama tih ljudi kad uzmu divlju zver koja će sutra da poraste? Hordašenje je opasna boljka. Sve to obično krene od nekog ljubimca. Čak i neki veliki zoološki vrtovi u davna vremena su počeli tako što je nečiji tata ambasador doveo malog tigra kao ljubimca, ne znam u koju zemlju, pa je odatle krenula ljubav i naklonost i ulaganje i tako dalje. Ali mora da se poštuju pravila. Znači, vi ne možete stvarno da držite životinju u nenormalnim uslovima. Možete u kratkom periodu, ako je to neophodno da prođe kroz karantinski period, ako se transportuje i mi držimo životinju u relativno manjim kavezima nego što je to zapravo potrebno u zoološkom vrtu, ali se tačno zna da ta životinja ostaje 6 nedelje ili 4 nedelje, u to vreme se životinja kontroliše, priprema za polazak na put i odlazi u pravo stanje. Ti si svakodnevno u kontaktu, bila si sa kućnim ljubimcima dok si bila ovde, sad si sa nekim, nekim ozbiljnim, ozbiljnima, da nisu ni naši bili neozbiljni, ja? Ali meni je fascinantno sa koliko nepoštovanja ljudi kao vrsta prilaze nekim drugim vrstama od kojih nisu objektivno jači ako nemaju oružje. Kako neko sme da se bahati nad lavom, koji, da se nađemo u drugoj situaciji, da se nađe taj isti koji je bio baja, da proda, poklone i sve to, da se nađe u sred rezervata, na primer, bez uspavljivača i bez oružja, ko bi bio tu jači? Pa ja mislim da je filmska industrija tu mnogo pomogla. Da su ljudi hrabri zbog toga što gledaju mnogo filmova. Ali činjenica je da ljudi pripitomljavaju divlje životinje i da se one oduzimaju od roditelja. Nekad ostaju bez roditelja, pa se onda ručnim hranjenjem jeste pripitom. I to se radi od davnina, nije to ništa novo. To je viđena stvar. Mnoge zemlje u svetu su zabranile cirkuske životinje i to se više ne radi. Međutim, danas u savremenim zoološkim vrtovima veliki timovi treniraju životinje upravo zbog njihove dobrobiti. Vi danas imate ozbiljne istraživačke projekte na velikim životinskim vrstama, kao što su nosorozi, recimo, da biste mogli da uradite neke istraživanje iz reprodukcije. Vi morate ženku nosoroga podvrgnete ultrazvučnom istraživanju.
pregledu koji ni malo nije prijatan za nju. Ali ona se trenira i to se radi na poseban način, u posebnim uslovima, vrlo uspešno. Mnogi slonovi u zoološkim vrtovima dobrovoljno predaju nogu za obradu njihovi. Vadi im se krv iz ušiju, žirafe, tigrovi daju šapu da im se izvadi krv i tako dalje. To nije cirkus. To je jedan pravilan i dobar trening za lakše manipulisanje. Da. Kako bi se zapravo funkcija zoološkog vrta meni se odradila. Čini, ja bih volila da to zovem uzajemno poverenje. Ima i to. Kako da ne? Ali sve u svemu, ovako, kad pogledamo ovu našu planetu i šta smo mi ljudi, kao najsavršenija neka kao bića, uradili sa istom, možemo da dođemo samo do onog starog zaključka što više poznajem ljude, to više volim životinje. I u suštini među njima nema ovoga što mi radimo jedni drugima, ljudi. Među njima postoji samo jedan prirodni poredak, jel tako? I u suštini oni su mnogo bolji od nas. To je diskutabilno. Je li diskutabilno? Pitaj žrtve šta misle o svojim predatorima. Sigurno sam da nisu oduševljeni. Pa znam, ali to je jedan prirodan proces. Da, ali je činjenica. To je prirodan proces i prirodan ciklus. Da, ja mislim da lavica nikada ako krene u lov ne pobije 26 antilopa, nego onoliko koliko je potrebno. I to jeste selekcija. I činjenica je da smo mi zapravo uništili stanište tim životinjama i da smo ih saterali. Sada se mnoge zemlje suočavaju sa velikim problemima sa divljim životinjama koje ulaze u naseljena mesta. Imate najezde polarnih medveda, imate tigrova, jeste, koji napadaju stanovništvo po selima. Zbog toga postoji sve više i više, da kažem, rehabilitacionih centara u kojima se te životinje zbrinjavaju zato što oni su gladni, oni nemaju gde da žive. Oni su prosto primoreni da dođu u neko selo, da napadaju njihovu. Ali opet smo mi krivi. Naravno. Zato ja mislim da su zoološki vrtovi jako važni i jako dobri. I ne bih baš volela sad preterano da promovišem zoološke vrtove, ali moram da kažem da oni imaju strašno važnu edukativnu ulogu i da na tome uvek treba insistirati. Ne samo na toj konzervaciji. Naravno, konzervacija, odnosno spašavanje vrsta koje izumiru, to je važna uloga u zoološku, ali edukativna uloga da ljudi prepozne, da nauče. Na kraju krajeva ja kao veterinar nikad ništa ne bih znala o zoološkim vrstama, da ne postoje neki vredni ljudi u zoološkim vrtovima koji prikupljaju podatke o njima, koji rade istraživanja na njima, koji pišu radove o njima. Zbog toga su zoološki vrtovi vrlo bitni. Ti si studirala u Švedskoj, je li tako? Ne? Tamo sam završila magisterij. Aha. Ali si u svakom slučaju studirala klasičnu veterinu. Jesi li morala nešto da se doškoluješ da bi radila sa ovim vrstama? Pa ja se i dan danas školujem. Da bih radila sa ovim životinjama, ja sam počela paralelno sa poslom da učim i moja firma me je na neki način promovisala i gurala na različite kurseve i tako dalje. Imala sam fenomenalnu sreću da radim sa sjajnim stručnjacima, zahvaljujući putovanju sa životinjama, jer ja sam stvarno obišla puno zemalja i puno zooloških vrtova i tamo uvek upoznate veterinarsku ekipu pre svega. I ta saradnja sa kolegama iz celog sveta je u stvari meni pomogla da napravim jednu mrežu stručnjaka. Ako ja ne znam kako se nešto rešava, neki problem kod životinja, znam ko zna. Negde u svetu ima neki stručnjak koji je dobar za žirafe, negde u svetu postoji neko ko radi samo sa slonovima i tako. Tako da je to proces koji traje. Ti sad mnogo putuješ po svetu i putovaćeš i obožavaš to što radiš, međutim to je učinilo da život tvoje porodice, tvojeg supruga i sina koji je umeđu vremenu porastao, izgleda malo nesvakidašnje. Ali, pošto mi volimo u ovoj emisiji da pričamo o porodici kao o nukleusu, mislim, i kada su ljudi dobri, kada su ljudi vaspitani, kada poverenje postoji, nikakvih problema ne bude. Jednostavno sve ide svojim tokom i lagano. I zato mi je jako drago što je tvoj sin danas ovde sa nama, kojeg publika naša zna i on je naročito u ovom trenutku vrlo aktuelan. Andrija Gavrilović, zdravo, dobrodošao. Andrija, ili pod umetničkim pseudonimom Andr, sad će mladima biti jasnije i prepoznali su ga sigurno već. Mi smo se već viđali u mojoj prethodnoj emisiji i pričali o tvojoj muzici, o tvojoj karijeri i genezi. Ali evo sad, kad smo već u ovoj lepoj prilici da pričamo i sa tvojom mamom i s tobom, vi stvarno jeste neobično živeli.
Pa definitivno jesmo, ali mislim da je mama to sve dobro isplanirala, isto kao sa tim životinjama. Ona je dobro pripremila i mene i tatu i celu našu porodicu na to kako ćemo mi da živimo. I razlog zbog kojeg su oni zapravo otišli, mama i tata, da rade je meni kad je postao jasan, ima smisla. Tako da... A kako je to izgledalo? Oni su otišli prvo gde? Pa mi smo se iselili iz zemlje, zapravo nikad se nismo iselili iz zemlje. I otišli smo da radimo, pošto je baza naše kompanije u Češkoj Republici, blizu Praga. Prvo je tata otišao, pa je onda otišla mama, pa smo nekako... Mama je dolazila jednomesečno na 3 do 5 dana. On je tada bio u prvom razredu srednje škole. Bio je potpuno sam u Beogradu i mnogi su me kritikovali zbog toga da je to previše poverenja za tako malo dete. Međutim, on imao je 2 bake u Beogradu kod kojih je moglo da se ode i na ručak. Isto kao sa majmunima, uzajamno poverenje. Da, tako da mama me je dobro pripremila. On je u stvari stekao samostalnost upravo na taj. Ali razlog zašto ti nisi otišao s roditeljima je vrlo jak i on te doveo tu gde si sada. Ti si sada i muzički producent i na Berkliju si završio muzičku akademiju i sviraš trubu. Zapravo je suprotno razlog zašto su oni otišli da bi ja to imao. To je bio jedan od razloga, ali interesantna je upravo ta postavka Ivana. Andriji je naravno ponuđeno da pođe sa nama. To nije bilo govora. Znači, on je toliko bio vezan za svog profesora trube u to vreme i toliko je to bilo važno u njegovom životu da nije bilo ni jednog trenutka dileme da li će on ostati u Beogradu ili ne. Truba i tačka. Tako da smo mi uskladili naš život da uvek neko može da doleti. Bilo je puno, puno dana kada je bio sam. Mnogo kasnije, kad se već vratio iz Amerike, priznao mi je da je ponekad znao da se plaši noću sam. A to je bilo u početku. Samo u početku. Sad što mame umeju da te, kako se kaže, kriče. Tako je, da. Nemo da me blam. Ne može niko, tako. Da, da, da. Ali zaista je vrlo brzo stekao samostalnost. Kad je Andrija pošao u Ameriku na studije, ja nijednog trenutka nisam imala strah kako će to izgledati. Znala sam da će biti savršen. On se očeličio pre vremena. Ali to je, ispostavilo se, bila dobra odluka da si otišao sa njima. Ko zna šta bi bilo sa tvojom muzičkom karijerom? Negde bi završio sigurno u muzici. Pa da, definitivno. Da li je odluka sa moje strane bila dobra ili sa njihove, svakako je bila dobra. Ja sam otišao u Ameriku i ništa mi se zapravo nije promenilo. Jedino što kao bake mi nisu tu i deo ekipe mi nije tu. Deo ekipe je bio tu sa mnom, kao najbolji drugar mi je tu u Bostonu bio sa mnom, ali ja sam bio spreman na to. Tako da definitivno je to oblikovalo nekako moj dalji napredak kao osobe, a i kao muzičara. Ali da se vratim na ovo što sam rekla malo prije, smatram to najvažnijim. To jeste neobična priča, ali kada postoji elementarno i dobro vaspitanje i poverenje, ja pretpostavljam da se vi niste tamo tresli, jer znate kakvo je vaše dete. To samo ja znam ko se tresa. Pa ono što je normalno, što mora. Ali mi smo imali savršenu komunikaciju. To je mnogo važno. Ja sam otišla na svoje magistarske studije kad je Andrija imao 10 godina i to je trajalo 18 meseci. I tada smo nas dvoje napravili neku komunikaciju koja i dan danas traje. Prosto je bilo prirodno da... Ja čak mislim da je možda ta komunikacija sa distance nekad i bolje. Znaš, dođeš sa posla pa imaš milion stvari u stanu da završiš kod kuće, pa čekaju te poruke, pa ne znam, da ne pričam o ručku, o ljubimcu, o vešu i tako dalje. A kada si na distanci, to vreme koje odvojiš za komunikaciju sa svojim detetom je samo to i vrhunac vaše komunikacije. Mi smo radili domaće zadatke preko Skype-a. On je tada imao 10 godina. I tad smo napravili tu komunikaciju koja je trajala i kasnije, kad smo bili, moj suprug i ja, bili smo u Češkoj 12 godina. Andrija je jedno vreme bio u Srbiji, jedno vreme u Americi. Apsolutno se znalo, nismo morali se čujemo svakog dana, ali znalo se da to vreme kada mi komuniciramo, tačno sam znala gde je, šta je, kako je, jer je on znao da će time mene umiriti. Jer svako jutro je počinjalo, mislimo, Bože,
da li se u Beogradu danas noćas nešto dogodilo. Ali to su normalne majčinske brige. To je ono, ne daj Bože, što ti mama misli. Tako sve to znamo. Sve ćeš to naučiti kad postaneš roditelj. Ali to ja mislim da nema veze gde vam je dete. Nema veze. Ja sam nešto u jednom trenutku počela jako da putujem po zemlji koja je daleko manje od manje udaljenosti, pa je sve bilo isto. Skype, telefon, zadaci. Ali molim te da se vratim. Među onima koji znaju kad se kaže Berkeley, to je odmah... ono kao šta bi dalje moglo i divno, ali šta sad kad si ti završio Berkeley i kada u sudu u svetu imaš jednu strašnu licencu, šta ovde radiš? Šta možeš ovde da radiš? Berkeley je definitivno zvučno ime, ali ja uvek kad me ljudi pitaju o Berkeleyu, volim prvo da kažem to je pre svega samo škola. Kao svaka druga, jeste malo bolje opremljena, jeste lepo ime na toj diplomi da se vidi, ali od vas zavisi kako će da prođe vaše školovanje i šta će zapravo da bude posle. Kao svaka druga škola, Berkeley je samo odskočna daska za to šta se dešava posle. Znam gomilo ljudi koji je posle tako velike škole samo prestao da se bavi muzikom, jer nisu mogli da izdrže to. Ali definitivno divno sam se proveo tamo. Jako puno divnih ljudi sam upoznao koji su me oblikovali isto kao moji roditelji. Mene je ekipa sa kojom sam se družio, profesori sa kojima sam radio, oblikovala u to što sam ja danas. I ja sam danas producent, muzički producent, baziran u Beogradu, što ne znači da više ne radim sa ljudima iz Amerike. I dalje sam u komunikaciji sa njima i snimam puno za njih, radim, imam jako puno drugara tamo. Tako da, to sam ja. Tu sam, radim, uživam u tome. Stvarno volim to što radim. Andrija, to jest Andr, je imao promociju krajem septembra svog albuma i ono što mene naročito veseli je što je tvoja muzika potpuno drugačija od svega što postoji trenutno u našoj muzičkoj zoni i što ljudi jako vole da rade s tobom i ti sa njima. I to je sve tako šareno. Jeste. I mnogo je dobro. Jeste, definitivno je divno što ljudi prepoznaju moju muziku i što me podržavaju tome. I mnogo je lepo sarađivati sa nekime u poslu koji generalno produkcijski posao nije grupni rad, nije kao band da imate. Ali s obzirom da je takva muzika na kako ja radim, ja sam svaki dan sa nekim drugim u studiju, svaki dan je neki novi muzički žanar, od svakog naučim nešto novo, tako da mnogo je lepo stvarno. Od celog sveta završili ste ponovo svi u Beogradu. Pa to me najviše rade. Tako je, to je nekako i bio plan. Stvarno nam je ovde najlepše, ovde su nam najbliži i ovde smo zajedno. Gde god drugo da sam ja u svetu, oni ne bi bili tu i obrnuto. Tako da najlepše je što smo završili ovde i što i dalje radimo svi ono što volimo. Tata je stolar koji se bavi umetničkim radovima sa drvetom. Mama se bavi životinjama koje, pored mene, nadam se, najviše voli na svetu. Ja se bavim muzikom koja je najdivniji posao na svetu. Tako da, lepo nam je, ovde smo i to je to. I ostajemo. I ostajete. Osim što ti sad putuješ, gde? Da, putujem s Brazil. U Brazil sa nečim. Nešto vodiš? Ne vodim ništa, idem da pronađem neke magarce. Zašto si samo to da nekom kažeš, gde ćeš, kažeš, idem u Brazil da pronađem neke magarce. To zvuči već kao roman. Da, bilo je tu mnogo zanimljivih priča. Bilo je stvarno mnogo zanimljivih priča. Pošto je moj suprug svojevremeno radio za istu kompaniju i pravio kutije za transport tih životinja. On je napravio jedan ozbiljan pogon za proizvodnju tih kutija. Skoro svi evropski zoološki vrtovi koriste naše kutije. Pa je jednom prilikom pravi jednu kutiju u Beogradu zato što nam je nešto trebalo iz Beograda. Pa je komšija prišao i pitao, izvini, kakav ti to nameštaj praviš? Nikad ovo nisam vidio. Pa kaže, to je kutija za nilsko konj. Kakva porodica. Što svaka kuća treba da ima. Svaka kuća mora imati. Ja bih ovde stavila samo zarez, pošto, nažalost, vreme je uvek kraće od onog koje je nama potrebno, ali toliko lepih priča ima i sa Andrejem i sa Bojanom. Dve na izgled različite, ali su se spojile u tvojoj sjajnoj rečenici. Svi smo ovde, a to nigde drugde ne bismo mogli. Meni je to super. I meni je super što ćemo završiti s jednom tvojom pesmom novom. Odlično. Hvala vam, ljudi. Mnogo mi je drago što ste bili na živosti. Takođe, uživali smo. Uživali smo. Hvala puno. Hvala.
ja sam danas sela na kauč kod Bojane veoma ciljano. Zašto? Zato što u januaru sledeće godine, sad više nema radnih knjižica, ali u nekom mom dokumentu će biti 40 godina radnog staža. I ja sam se nadala da će to biti vreme za odlazak u penziju, ali ne. Ako budemo slušali slovo zakona, morat ćemo. Eto mene, s 47 godina radnog staža još u pogonu. Bojana, na što ću ja da liči kad budem radila 4 sa tvoje psihološke tačke? Jel može neko da ostane ucelo, što bi se reklo, posle 47 godina rada? Može, ljudi koji vole jako svoju profesiju, oni imaju veliki stres kad odu u penziju. Aha, o tome ćemo zapravo da pričamo. Oni koji sada odlaze u penziju, neki se veoma raduju, a neki, boga mi, i ne znaju šta ih čeka. Koliko sam ja pročitala, postoji nešto što se zove postpenziona... Sindrom. Sindrom, da ne kažem, malo da kažem trauma. nije baš trauma, nije baš ali neke stvari mogu da se dešavaju. Pa zato što je odlazak u penziju u suštini velika promena u životu. Mm-hmm. To je velika životna prekretnica. Pa kao i svaka životna prekretnica, može da postane i životna kriza. Jer koliko god deluje primamljivo da odeš u penziju i kažeš ovo sad, ću da radim sve što sam želela, ostaje jel tako, neko vreme slobodno za ono što si oduvek sanjala da radiš. Posle nekog vremena ti shvataš da moraš i neke navike da promeniš. Pa onda sa prolaskom vremena da smišljaš stalno neke aktivnosti kojima ćeš to vreme da ispunjavaš. I da ne zaboravimo, mnogim ljudima je socijalni život upravo na poslu. Tako da se dešava da posle nekog vremena, kada su u penziji, ljudi dožive da se osjećaju beskorisno ili usamljeno. I onda to proizvodi neke loše emocije i jako smo se radovali odlasku u penziju. Znači, pored ponašajnog promjena, mi moramo da se prilagodimo i emotivno na novo nastalu situaciju u svom životnom poglavlju. Dakle, nije ni neobično ni strašno ako se posle izvesnog vremena kao ne moram da ustajem, super, a počnem da kažem šta ću danas, šta ću sa sobom. I tako je, treba da napuniti sad to vreme. Mm-hmm. Onda ne zaboravi, verovatno i tebi, kao i meni i mnogim ljudima, profesija čini dobar deo našeg identiteta. Mm-hmm. I kada prestane profesionalno angažovanje, imamo utisak da nešto nedostaje. Onda je profesija jedan deo društvenog statusa. Jel tako? Sve to gubiš odlaskom u penziju. A naročito ono što sam i rekla, ljudi koji su na poslu naučili da imaju socijalne relacije pa ostanu sami kada su u penziji. I ti su oni, onda su oni podložniji, da kažemo, tom postpenzionom sindromu, što u stvari predstavlja jedan malo depresivni, malo anksiozni sindrom, ali pošto dolazi posle odlaska u penziju zbog toga, onda se on zbog toga tako zove. A tu možda malo i do našeg društva koje kad ti stavi etiketu penzioner, to si praktično ono, u rezervnom sastavu više nisi aktivan, zapravo to je tek možda prilika za nekog da se ostvari. Pa tako je, još kod nas ne samo što odeš u penziju pa kažu eto sada on treba da sedi kod kuće, ali dobije još jednu radnu obavezu, a to su unuci. E pa ništa ne radiš, mogao bi da pričuvaš, što jeste lepo da provedu vreme sa svojim unucima, ali ne kao radna obaveza, nego da imaju vreme upravo i za sebe. Mogu da uživaju unucima, da se igraju sa njima, ali ne da im bude sad to nova radna obaveza, a to kod nas nekako postalo praksa. Mislim da je to od uvek bilo pravilo, da možda čak sad, možda se i mlađe bake i deke odvaže da kažu pa ne mogu baš svakog dana ili to. Ali da si jednu vrlo važnu temu pokrenula, da li treba ljudi da se osjećaju krivim ako ne mogu na sebe da preuzmu obavezu svakodnevnog čuvanja malog i zahtevnog deteta? Mislim, to jeste jedna ozbiljna obaveza. Pa bake i deke ne treba i ne mogu da budu zamena za roditelje. Znači, bake i deke mogu da budu neku ko čini život te dece bogatijim. Mm-hmm. Znači da se sa njima igraju, da ih nešto nauče, ali da budu zamena za roditelje, ne. Sem toga, to možda bude i jako opasno. Ja sama sam prisustvovala recimo sceni jednoj nemiloj u parku gde je deka trčao za svojim unukom, bilo je jako sunce, njemu je čoveku pozdilo pa u nesvest.
Em je dete doživjelo traumu, dobro, mi smo svi tu skočili, pomogli, ali to nije... To može da se dogodi u kući, ali da ne idemo sada. Ali hoću da kažem, čak nije to na razne načine pametno da sada bake i deke preuzimaju celodnevnu brigu. Naravno, ja razumem onaj deo finansijski da je tako lakše, ali ne treba se osjetiti, kako ti kažeš, krivim, ako nekad kažeš ne mogu, idem sa svojim drugaricom u pozorište. Zvuči kao zanimljiv recept i mislim da treba da ohrabrimo ljude. U drugom, možeš i da radiš malo u penziji, nije zabranjeno. Ništa se ne završava. Možda je to važno da kažemo, ništa se ne završava, naprotiv, počinje. Počinje. I još jednu stvar bih htjela da naglasim. Čuvajte snagu i čuvajte energiju za odlazak u penziju. Jer sada dok se mi osjećamo još uvek i mentalno i fizički jake, mi preuzimamo na sebe mnoge obaveze, pa onda... Pregorimo. Nama ta snaga treba... Ta snaga treba i za kasnije. I širite mrežu prijatelja. Jer vam je to mnogo dragoceno za vreme kada odete u penziju da imate s kim i da se družite. Da li ja sad imam godinu i po dana do prevremene penzije da uradim domaće ili ćeš mi dati nešto što odmah moram da uradim? Pa možeš da razmišljaš o tome šta bi bio tvoj hobi. A to voliš cveće, voliš tvoje biljčice. Da, da, da. Tako bi to moglo da se razvije, možda u neki biznis. Što da ne? Psi, biljke, druženje, prijatelji, laganica. I da idemo dalje, naravno, nema stajanja. Prođe septembar, evo sad smo već zagazili lepo u oktobar. Sad će još malo i nova godina. Sad će i nova godina kad kitimo jelku i to. Ne, bez šale. Ja mislim da, znaš da smo našli onaj podatak nasin da se zemlja okreće brže nego što smo učili u školi. Da rotacija ne traje 24 sata nego nešto. Moram samo kažem, Nataša je pre nas to primetila još pre jedno 30 godina kad smo bile klinke. Rekla je onu njenu čuvenu... Jedno 100 godina, pošto mi nestanemo s ove planete, neko će objaviti da se planeta ubrzala. Da, da se brže. I objavili su, ali ja sad mislim da su isfolirali samo da je to toliko, jer meni toliko brzo prođe dan, ne znam kako vama, a tačno bih znala da može i lepše da traje malo duže, no uvek je dobro znati da dolazi sledeći dan i reći, ma, idemo dalje. Idemo dalje. Vidimo se sledeće nedelje.